Dobroveče, hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme i došli na ovu tribinu. Ovo je inače druga tribina u ciklusu Roman na filmu. Naša želja je naravno da na neki način istaknemo srpske pisce i srpska dela koja su ekranizovana. U, da kažem, duhu svega toga nedavno je i završen jedan konkurs u Filmskom centru Srbija. To je po prvi put raspisan konkurs koji treba da podrži ekranizaciju književnih dela. Tako da se to samo po sebi nameće kao jedna ovako interesantna tema i praktično dokazuje da postoji jedna tesna veza između pisaca, pre svega mislim na romanesne pisce, i filmske umetnosti. O tome smo već govorili, taj narativni tok po kojem je, što je zajednička neka nit filmske umetnosti i romana kao žanra, prosto crpe jedan iz drugog motive, ideje, na kraju krajeva i autori dobijaju međusobno, reditelji veću publiku kod čitalaca i obrnuto. Meni je velika čast i zadovoljstvo da večeras je sa nama Nataša Drakulić, jedna mlada, neverovatno... Ne baš tako mlada. Dobro, ali od, da kažem, mlađih autora i mlađih pisaca, izuzetno aktivna i produktivna umetnica i filmski stvaralac. Ja ću samo reći, što se tiče ovako trenutno nekih serija u kojima je ona upletena, Ubice mog oca, Pevačica, gledali smo Mansardu, gledali smo Zaboravljene umove Srbije, prosto zaista retko sredstvo su koja nestaje, vrlo je ovako kreativna i uključena u brojnim projektima, a povod za večerašnji susret je pre svega njen roman Dara iz Jasenovca, a zatim naravno, što je sad malo hronološki obrnut redosled, a zatim i film koji je bio naš kandidat za Oscara u Hollywoodu i koji je i mimo samog umetničkog, da kažemo, ostvarenja izazvao veliku pozornost. Ta tema je i istorijski, i politički, i humano, na svim mogućim nivoima prilično, da kažem, skrenula pažnju na sebe. Pa, evo, za početak, dobroveče. Dobro, hvala ti što si u sred svojih brojnih aktivnosti odvojila ovih sat vremena. I ja bih eto na početku pitala, mi smo malo u pripremi za ovaj razgovor i pričale o tome, film Dara iz Jasenovca je sigurno zahtevao veliku pripremu kad je u pitanju scenariju, vjerovatno, i casting, i odabir lokacije i tako dalje. Ali evo, reci mi, tvoj neki put istraživanja, razgovori koje si vodila sa ljudima koji su preživjeli Jasenovac i slično, prosto tvoj neki osjećaj i doživljaj koji si kasnije pretočila u ovu priču? Pa, krenuli smo bukvalno prvo od udruženja logoraša i sad, nažalost, njihov broj se svake godine smanjuje sve više i više i sad na poslednjem sastanku, s obzirom na prihod ove knjige ide njima, bilo ih je samo petero, ali imala sam sreću da neki koji su međuvremeno umrli, da mi njih upoznam, da mi oni ispričaju svoje priče. Onda, naravno, druga najvažnija stvar je bila ta literatura koja je stvarno obimna. Sad postoji neka inicijativa, pošto većina tih knjiga je izlazila, jako malo je njih, izlazile su tokom 50-ih, znači bukvalno nakon samog rata, 60-ih, nešto već mnogo manje u meri 70-ih, ali nisu knjige koje su preterano poznate široj javnosti, da se možda i one na neki način, da se napravi njihovo novo izdanje. Meni je svakako najdragocenije bila su dela i literatura Dragoja Lukića, sa nekoliko svojih knjiga o Kozari, on je imao čak ta tri toma izdanja, Rat i djeca Kozarevi. Samo kroz tu knjigu vidite koliko se taj čovek borio za svako novo ime, da se upiše žrtve, da sazna što već u biografiji u njoj, ali kažem, literatura ta postoji, samo je možda treba mnogo bolje selektovati i nekako napraviti neki odabir, jer toliko je pojedinačnih sudbina koje onako kad vi ih prelećete kroz njih, možda ih jednostavno izdvojiti na neki način, napraviti neku selekciju. Tako da je to trajalo poprilično dugo vremena, ali opet kažem, najznačajniji su bili preživali logoraši, pogotovo što je Darina priča Jelene Buhač, koja je dan danas živa i zdrava i jedna onako, ja baš nekako tako kad vidim nju koja je sve prošla u svom životu,
koliko snage živi dalje u dubokoj starosti i bori se da ona je stizala na sva moguća mesta, na sva moguća obeležavanja te tragedije, čak je bila i u Njujorku na ovoj izložbi, koliko ona daje svoj poslednji atom ono života da se prosto ispriča ta priča. Ona, u njenoj životnoj priči ona je naravno ostala je bez porodice u Jasenovcu, uspela je svog brata da sačuva kroz svu tu Golgotu, ali ono što se nažalost desilo njoj jeste da je tog brata, prosto kada su ga preuzela u organizaciji koja je vodila Dijana Budisavljević, izgubila. I ona ga nikad više nije našla, on je jednostavno vrlovatno... A to je u stvari motiv za ovaj dubl Bude i da, Dare i s tim što oni se nikad više nisu sreli i ona je ponovno, naravno, kroz sve te godine pokušavala, da što kaže, davala je oglase, putovala u Zagreb, raspitivala se, međutim, taj arhiva već u tom trenutku bila nestala. I što ona kaže, kao možeš sediti danas u Zagrebu, da ti pored tebe u kafiću sede unuc tvoga brata koji nikad ti ne znaš da su jer bilo je te dece koja, nažalost, nikad se više nisu međusobno našla, da su ona umrla u tim logorima ili među tim porodicama gde su bili smešteni ili jednostavno nisu saznali svoj identitet, ima raznih priča sa jedne i sa druge strane, ali uglavnom to je bio neki polazno osnovište. Jer mnogo je bilo bitno to da nađemo neki ugao kroz koji će to ići, zato što jer kad smo stavili neke prve verzije, kad smo išli na te neke zločine koji nisu možda najstrašniji kao što su opisani načini smrti, mislim kad decu ubijaju, banaju netama, vade oči, jer to kad stavite u sliku to, ustali biste posle 5 minuta. Negledljivo. Onda smo gledali sve te zločine za koje postoje priznanja i opisi, znači konkretno samog Ante Vrbana koji će, to sam stavila i u knjigu, koji je tako osuđen i na smrt streljanjem i bukvalno priznao tim rečima, kad je otrovao tu decu cijankalijom, rekao kao djece je bilo samo 63, mislim, kao čemu pričamo dalje, kao i Ljube Miloša koji je pobio ne ljude pred kazanom, da to bude utemeljeno, da onda jednostavno očekivali smo naravno halabuku koja se podigla sa svih strana, pogotovo nažalost iz Hrvatske i mislim sve te neke sumanute pretnje koje su dolazile od tamo, ali šta da kažem, očekivali smo, mislim, nismo sigurno, niko nije očekivao da će taj film da završi kao da se gleda da, ali opet s druge strane moram da priznam, jer mi smo već bili u veliku procesu kada je izašao film Dnevnik Dijane Budisavljević koji je radila Dana Budisavljević, koji je dobio nagradu u Puli, u Areni, jeste Istra druga vrsta sredine i koja je mnogo pitomija, ali to je meni bila neka nada kao možda ipak postoji prostor da će oni tu. Međutim, kad je počelo 30.000 pretećih poruka, da ne govorim o nekim drugim stvarima, ja nažalost, pošto sam Ličanka, moram sad da ponovno prodam kuću, jer ja tamo više se neću se nikad osjećati do kraja života bezbedno, ali... To su sve neke reakcije zapravo na film. Da, ali opet, s obzirom na moje stradale iz porodice i na sve nekako osjećam da je to dug bio ka njima i opet bi sve ponovo, mislim tako. Meni je recimo zanimljiva, kažem, dok smo se pripremali za ovaj razgovor, ta tvoja lična priča koja u suštini, da kažem, odaje jednu osobu hrabru, stamenu, i sama si rekla da je mnogo toga i utkano u lik Dare, tvoje lično. Ti ćeš u dogledno vreme biti autor scenarija i filma o Luji. O Luji, to želim da napravim. Ali ja bih htela da, prosto neko tvoje viđenje, u svetu su poznati, znači filmovi koji isto govore, da ne kažem o literaturi, Dnevnik Ane Frank, Schindlerova lista, Život je lep. Znači, prosto ta tema logora, odnosno ta tema pada ljudskosti koja je zapravo na neki način posle toga kao i tabuiziran i prećutan, vrlo stidljivo se eto kroz neka filmska ostvarenja i pojavio, da kažemo relativno skoro, to su sve neki ovi filmovi iz 90-ih ili 2000-ih, i teško je znači naći u takvoj tematici prepoznati to neko svetlo, neku pozitivnu, humanu poruku dati. Na kraju, ako bi išli samo hronologijom, vi biste bukvalno kad stavite užas pa za užasom kao treću stvar, onda odjednom izgubi vam smisao, prosto ne možete više to da, ljudski mozak ne može da podnese, kao takve stvari, to je možda kroz literaturu jednostavnije da se uradi, ali kroz film nije film i slika i to je jednostavno tako, tako da dobri su to primjeri, mene su vukli neke drame kao što je Nebeski odred, jer me uvek zanimalo to šta ljudi su u stanju kad su
Mislim, nije priča od juče, ono kao imaju, postoju priče iz Varšavskog geta, kada su ono kao suočeni sa šta radi jedni drugima, ono, da bi preživali, kupili još jedan novi, možda čak ne ni dan, nego sat života, mislim, prosto, ono, to, i to jeste psihološki, ono, kao uvek zanimljivo, ali prosto, ono, kao ti, ono, ja se nadam da se nikad više koncentracioni logori neće pojaviti, ovaj, mada, opet, ono, kaže, mene Jasenovac boli, Jadovno me boli, to su ono mesto gde su stradali moji preci. Ja sad kad sam bila u septembru, ovaj, u Jasenovcu na ovaj danu kada naš patrijarh je prvi put služio tamo službu za novo jasenovačke mučenike, kad gledate te zvezde i samo pomislite da je ono ne pre tako davno neko ono da su se tu čuli krici, da su te zvezde gledale neke oči ono koje no. ono nisu dočekala možda sutrašnje jutro, to je strašno ono, šta smo mi kao na, ono, narod ovaj kako preživeli. Kako si ti pronašla u svemu tome, u toj građi, u toj nekoj svojoj istoriji, svoje porodice? Rekla si i sama, mnogi učesnici, deca ili glumci iz filma, čak tri ili četiri kolena unazad takođe imaju... Ne, kod nas apsolutno, recimo, cela glumačka ekipa Republike Srpske, mislim, ono, nismo to znali u trenucima, oni su izabrani na casting, prvo zbog ono, svog talenta i fizionomija se pokazalo da niko nema, a da nekog nema, da mu nije stradao Jasenovac. I to nije, s obzirom, dobro, govorimo o ljudima koji su iz tog kraja, znači, ono, Kozarska Dubica, ta okolna sela, uključujući i Mirkovac, dakle, naša junakinja, tako da prosto ono, ali to je tako i ono, kao to je nama ali, ovaj usađeno. Ali smo svedoci upravo i kroz neki sistem obrazovanja ili prosto kinematografiju, evo, do ovih nekih ove, vremena, prosto ta kultura sećanja ipak bila, da kažemo, pritajena. Znači, ovo je neki trenutak kad naša generacija dobija priliku da kaže svoje viđenje ili eventualno, da kažemo, da istakne šta je to što je zapravo i bilo svetlo u tunelu u tim nekim trenucima. Pa ne znam, neki su rekli kao, pa šta vam sad treba da kopate po Jasenovcu, kad mi smo išli na ekskurzije, mislim, ono prosto, ali u kinematografiji toga nije bilo mnogo, Devetog kruga, par ozbiljnih dokumentarnih filmova, prosto nije tema koja je obrađivana. Drugo, Britanci na svaki 5 godina snima remake nekog Šekspira, prosto to moraš sa glumcima koje poznaje sadašnja generacija koja je njima zanimljiva, to prosto, to su stvari koje moraju da se rade, ono, da se napravi, ajde mu kažem, petogodišnji plan ove kulture, ono, podsjeća na kino, ali da se zna šta je važno za književnost i da prosto ono, kao neko neće znati, ono, kao današnje generacije, ne znaju ko je Paja Vujišić, ali kao možda znaju nekog od ovih mlađih, pa ajde da se uradi nešto, ono, kao da se napravi remake nekog filma koji je dobar, a da igraju nekog, zbog koga će ta mlada publika ići u bioskope na kraju kraja. Ovaj, i to je ono što mora da se radi, mislim, to je neki sistemsko ulaganje u kulturu, kulturu sećanja, u svega ostalog. Mi, nažalost, ono, ni sa Prvim svetskim ratom, eto i taj jubilej, svi smo se trudili kako smo znali, ali nekako po meni je prošao poprilično nezabeleženo, zna, ono, kao i kad ćemo opet imati tu priliku da o tome pričamo, ono, kao za narednih 100 godina, šta će biti do tada sa nama, mislim, prosto mlađima to nije, a meni nikad neće biti jasno kako te vojske koja peške prešla preko Albanije, nekako mi smo došli do toga da ukinemo vojsku, mislim, tako da. Da, nemamo da nemamo neke elementarne. E sad, film, znači, ima potpuno jedan nezavisni život, distributere u Americi, nominovan je za Oscara, znamo da je emitovan na RTS-u, gledanost je bila izuzetna. Jeste, RTS i u Crnoj Gori, ovaj, bit će uskoro emitovan ovaj, na Ruskoj državnoj televiziji, što je isto velika stvar, mislim, za nas. Još kroz neke festivale, dosta su ovaj, nezavisni, vrlo jaki, snažni, to nisam znala dok se nismo ono, počeli u to, festivale takozvanog ratnog filma, ono, tako pa da ne verujete u neku ona neka Koreja koja ono, pokazuje interesovanje, ali meni je najbitnije da se ova priča što ode, ono, što šire i što dalje, tako da. Da ono, i da nadam se da ćemo sledeći film dobiti na tu temu još ono pre, jer tamo je toliko milion filmova neispričanih i o raznim ljudima i sudbinama. Samo kažem, ono, kad bi uhvatili ono, bilo koju knjigu Dragoja Lukića, samo da popišemo sva ta imena koje on pokušao, kroz čitav život se bavio tim i ta građa je stvarno dragocena. Samo nekako, o svakom od njih kad bi snimili film, jer to zaslužuje. I priču mislim, za sam. Da. E sad mene u ovom nekom drugom delu razgovora u stvari najviše zanima tvoj, da kažemo, stvaralački tu ovaj, dodir, odnosno ti si posle tog napisanog scenarija, što je vrlo neobično, posle snimljenog filma, objavljen je roman u izdavačkoj kući Vukotić Medija. I to je neobičan put, zato što se obično u stvari dešava da se ekranizuju, prosto da reditelji dođu do nekog rukopisa ili to je ono što smo govorili u nekoj krizi scenarija, uvek se vrate nekim klasicima i tako dalje. Međutim,
Film je, naravno, da kažemo, delo većine ili grupe autora, a roman je tvoj i po mom nekom osjećaju, sad ne znam da li je ovde neko pročitao roman, ali po mom nekom osjećaju on ima određenih razlika u odnosu na film. Pretpostavljam da ste svi pogledali film, ali u svakom slučaju, na primer, jedna od najupečatljivijih utisaka je da nije Dara toliko u prvom planu, možda u filmu u skoro svakom kadru kao personifikacija, u filmu, da, ali jest. Ti imaš mnogo dublji i koreniti pristup, tu je galerija likova, menjaju se lokacije, Jadovno, Gradiška, vidimo slikovite te scene kada ciganski orkestar svira, vidimo taj odlazak kad se odvoze žene u Nemačku na rad, dijalozi između prosto... Su prošireni drugačije, naravno. Prošireni. I po mom ličnom osjećaju ili nekoj oceni, on ima dosta dijaloške forme, kao što je naravno verovatno i scene, ali ti neki tvoji opisi i fokus daju u suštini mnogo širu i dublju sliku. Znači, prosto predstavlja jedno društvo, da kažem naciju, na možda još upečatljiviji način nego što je to u filmu. E sad ne znam kako si ti pristupila toj promeni, što je nama na ovoj tribini najbitnije, kako iz... Iz filma u kontru. Kako u kontru, da, kako žanrove tako izmijenili. Pa nije, mislim, nije ideja za knjigu bila moja, bila je izdavača, ja sam je prihvatila samo zato što jednostavno još želim što više mogu da tim ljudima učinim da budu srećni do kraja života, i to sad neki veliki novac, kao da, ali opet njima znači, i to me, mislim da je me to prelomilo, ali kad sam rekla kako ja ne pišem romane, ja ne znam kako se to radi, ja volim da čitam, ali kaže, samo uzmeš sve ono iz čega si počela u scenariju. Onda je bilo tako, onda bukvalno otvorila sam neke verzije, sve svoje karakterizacije, likova. Sve što je meni bilo bitno da znam ja o njima, pre nego što uđem u same dijaloge i u raspisivanje, sad govorim o radu na scenariju. Ja sam to sve izučila, izvadila ovako, onako, onda videla da su čak napravljeni neki propust, sad govorim o nekim porodičnim odnosima, koje je mogo da se znam, sitnice su... Razrade. Da, sitnice su u pitanju, ali više, onda sam krenula sam iz potpuno druge neke građe, znači ono kao imaš osnovu filmsku, naravno da ti je mnogo lakše i jednostavnije, ali kreneš da na neki način, naravno, i to su potpuno drugačije i strukturalne rečenice i sve, da te likove prikažeš što jačim i upečetljivim, to mi je bio osnovni neki, i mislim sam to me i uspela, ali kažem, ja sam to nekako imala uvek na papiru i dok samog tokom rada na scenariju. Tako da je bio potpuno druga stvar, a nisam ja bila sigurna da to može, kao ja sam ga nekako napisala u jednom dahu i poslala, da sam imala više vremena, verovatno bi počelo da se, što često to radim u scenarijima, pisanje i brisanje idu jedno s drugim vrlo dobro, mislim, nažalost, nekad mora tako dok ne dođete do najboljeg. Da sam uhvatila vreme, ja bi verovatno zalazila još i u neke godine mnogo pre i ovde imam događaje koje su neposredno predmnuno, samo da bi upoznali njihov život, kakav je bio i kakav je mogo da bude. Ali možda je dobro ovako, jer bi ja možda izgubila vreme i napravila gore od toga, nego ovako iz tog nekog osjećaja, ajde to da završim. Tako da je kod mene stvarno bio kontraput. Kao što sam ja imala prilike opet da i kroz neki svoj posao na RTS-u radim neke dramatizacije i postojeće stvari. I to je potpuno neki drugačiji način pristupa. Ti onda sad tu ideš, hoćeš da sačuvaš nešto od književnosti, što je bitno, što je prepoznatljivo, ali moraš mnogo radikalno da sečeš neke stvari, neke da dopisuješ da bi one funkcionisale kroz sliku kad se postave kao takve. Tako da su potpuno dva postupka. Jedino što znam da u romane više neću. Neću sigurno. Dobro, nikad ne reci nikad što kaže ljudi. Ja bih htjela da kažem, na primjer, roman ima 49 poglavlja. To je kao 49 slika koje, da kažem, smenjuju lokalitete ili te neke, da kažem, porodice ili osobe koje su u fokusu spisateljici. I napisan je takođe iz tog nekog položaja saznajućeg pripovedača. Znači, prosto Nataša ima jedan melankoličan i tužan, da kažemo, setan ton. I to je ono što vi u stvari iščekujete do kraja romana, da vidite da li je to moguće prevazići, šta je to što iz ove situacije može da izvadi i čitaoce i likove u tom romanu.
Ali ti pominješ i neke konkretne stvari, da kažemo neke istorijske... Mm-hmm. Da, to sam, kad već sam imala prostor da to stavim, znači, tako. Znači, to nije samo na nivou utiska ili na nivou emocije napisan, mm-hmm. Napisan roman. I ti si u nekom intervju rekla, ja ne govorim ovde o Hrvatima, govorim o Ustašama. Naravno, tako. Pominje se Dijana Budisavljević, imamo te scene kada ona dolazi... Što su sve istorijske stvari. Što su sve istorijske. Da, naravno, tako. Tako da roman ima i tu, da kažemo... A i neku edukativnu formu, da. Malo mislim, baš pogotovo jer sam ja dosta se bavila Dijanom, čitala sam da njene dnevnik kao knjigu i sad pojavila se isto knjiga jednog austrijskog pisca i to mi je drago, zato što ja mislim da o toj ženi stvarno treba napraviti i ozbiljan igrani film, jer je to nevjerovatno šta je ona morala da prođe da bi to uradile, kako od tih opisi svake te akcije koje su krenule u letu 42. posle naravno dolaska masovnog velikog broja stanovništva u Jasenovac. Ali šta je ona lično morala da prođe, šta je morala da da, šta je ona da igra i sa đavolom, da rizikuje svoj život, život svoje porodice, svojih prijatelja koji su joj pomagali. I kroz taj njen dnevnik, to je knjiga koja mi je relativno pre par godina došla pod ruku, tu se najviše vidi taj njen užas i nemoć što ne može da pomogne svima i što je svesna da ono možda ono kao iako je izvukla tu decu iz jednog pakla, što ona sad ne zna gde oni idu, šta će biti, ali ona se borila ono predano do posljednjeg momenta da sačuva tu arhivu za sve, tako da stvarno posebna žena i ono kažem, ja mislim da o njoj ono kao treba trgove da nazovemo, ne ulice njenim imenom. Da, evo opet se vraćamo na tu činjenicu koliko su generacije prošle u tom nekom procesu obrazovanja bez nekih osnovnih i informacija i tih nekih odrednica koji su osobe važne u celoj toj situaciji. Ne, no, ne, stvarno, ono, beskreno, mislim, naravno, postoje tu dosta ljudi iz Hrvatskog mirovnog križa koji su učestvovali u toj akciji, ali ona je bila stub i motor svega, mislim, tako da, ono, stvarno, nevjerovatno, da, meni je beskreno žao što, eto, da ona je stvarno je maksimalno posvećeno radila tu arhivu. I to kaže Jelena Buhač koja ju poznavala, kada joj ono jednostavno nikad neće biti jasno kako je mogla da ostane bez toga, ali to je prosto jednog dana odneto i mi nikad nećemo saznati zašto i kako je to moglo tako nešto da se izgubi ili to nekom bio interes. Mislim, možemo praviti teorije zavere na razne osnove, ali svakako žena koja zaslužuje mnogo toga, ono kao da znamo o njoj, to je nevjerovatno što je ona uradila. Da. Jer kad pomislite, ako je svaki čovjek priča za sebe i nekom je bio i nada i ljubav i mogao da ima svoju porodicu, onda bar da pomislimo na one koja je spasla, ona im je dala šansu i to je to ono što je najvažnije. Kaži mi, kad je reč o romanu, on naravno može da bude preveden, može da bude u potpuno samostalnom nekom kontaktu sa publikom, pa da li ti imaš neke povratne informacije? Prosto, verovatno ima ljudi koji su takođe i čitali i gledali film. Jesu. Pa mislim... Da li je taj svet dela, s jedne strane svet dela filma i s druge strane svet dela ovog romana, eto, kompatibilan? Da li, kažem, po mom mišljenju, čak je roman u nekim delovima i bogatiji, ali kakva je tvoja ta neka komunikacija sa publikom, odnosno čitaocima, koji u krajnjoj liniji i diktiraju šta je ono što može da bude... Oni ono što nemam loše za sada ni jedno, iako ja kažem, ja prva nisam sigurna u vrednost toga, zato što se to nije žanr u kojem se ja osjećam dobro, mislim, prosto, ko što znamo šta su televizijske serije i to je nešto, ono, kao ovde, jednostavno, znači mogu samo da govorim iz vizure čitaoca, ja sam plakala kad ga pročitala ovako, ono, od štampanog rekonda, valjda to nešto govori. Naravno, o kritikama svoje bliže familije koja je inače, ono, mislim, potpuno ponosna na mene zbog svega ovoga, zbog izgovorenog imena moje pokojne prabake u filmu i tako tih nekih stvari, tako da i oni nisu relevantne. Da, je inače ime tvoje prabake. Moje strine, moja prabaka je ubijena na oči moje baki, to je ta scena gde sam ja molila da ja igram u filmu, da tako poginem kao što meni moja baka pričala, a Darinka je bila moja strina koja me čuvala kao malu, čiji su svi, ona danas počeva na Plitvičkom groblju, svi njeni su ubijeni u Jasenovcu, kompletno cijela porodica, ona se posle udala za mog deda strica, došla kod nas da živi, pošto je rodom je bila iz Korduna. Ta žena je uvek do kraja života nosila crno i sad kad ono dete ste, otkrivate svijet oko sebe, svi ljudi su u nekim šarenim bojama i onda znam da ono, kao to godinama moje glavno pitanje, ono od neke prve svesnosti, druga, treća godina, zašto ti stalno crnom i ona kao reći ću ti jednom i tako, onda kad mi je pričala
kako je ono, njenu vizuru, kako je ono izgubila sestru, kako je izgubila brata, mamu, ono, oca, naravno još ranije, ovaj, tokom ovaj, zbegana u Kozari. I to je ostalo meni. Ona nikad posle, iako je imala relativno srećan život, udala se, imala je svoju porodicu, ali nikad nije skinula crnu, jer je toliko bilo s nekog straha u njoj. Ja sad kad sam išla u Liku posljednji put, ono, ko zna kad ću posle, ovaj, ono, kao samo, znaš, pogledam to, ono, sliku na tom nadgrobnom spomeniku našeg malog plitvičkog groblja i, znaš, da je nekako sve imalo, da nije ostalo zaboravljeno, da se mnogo te njene ljubavi utkalo u meni tih priča. Da. Htjela sam da te pitam, pošto si, da tako kažem, upletena, znači, u kreiranje filma i, naravno, ovo što smo rekli, u roman, zanima me kako misliš da će, na primjer, film da bude iščitan ili pročitan u okruženju, da li u, eto, u Crnoj Gori, u Makedoniji, prosto u tom nekom ex-ju prostoru ima nekog, nekih reakcija koje možda nisi očekivala ili prosto da li... Pa ima ih raznih, mislim, ajde, što se tiče naroda Republike Srpske, to no, suvišno je govoriti, ono, mislim, prosto ja inače, jer smo mnogo vremena proveli tamo u pripremama samim, castingu za decu, pronaći Biljanu je bio baš ozbiljan zadatak, mislim, Daru, ovaj, jer Daru, je to prošlo. Odlučili smo se da idemo na autentične ljude od tamo, ta deca, niko od njih nema dana filmskog iskustva, na većina nije nikad bila u pozorištu, mislim, oni prosto žive u seoskim sredinama. Po obilaženju lokaliteta do posljednjeg momenta smo pokušavali da ipak nekako da nađemo mesto gde bismo mogli da sagradimo kompleks da, i da ostane posle Republici Srpskoj, ali to je jednostavno bilo nemoguće. Negde imate prugu, negde nemate, mislim, razne su stvari, ali taj narod je divan i njihova reakcije su divne. Ovaj, moram da priznam, u Crnoj Gori me iznenadila su negativne reakcije, ali posle kad smo videli celu situaciju koja se desila s njima, jasno mi od koga su došle su, ono, tako da, ali ovaj, od, ajde kažemo, srpskog dela Crne Gore, to sve je bilo dobro, ali onda mi je žalije što do ovog drugog nije, mislim, zato što se Srbi Crnogorci dele, ja to lično ne mogu da prihvatim. Da. U Makedoniji nije prikazan film, ali neki moji prijatelji iz Makedonije, govorim iz umetničkog sveta, su ga gledali. Gledanje on bio poprilično u Hrvatskoj, jer oni svi hvataju RTRS. Tu sam imala lepe reakcije od nekih, naravno, intelektualaca, normalnih ljudi, ljudi s kojima sam ranije sarađivala, mnogo sam radila serija i u Hrvatskoj i projekata. Da, to je zanimljivo, da. To su inače divni, da kažemo, normalno, ljudski poslovni. Normalno, nema isto šta kao da. Što je ono, kao ja sam ono s najvećom pažnjom odgledala, idu, čestitala svima, poželjala sve najbolje, prosto mi moramo praviti filmove o zločinima, nema tu. I samo na kraju balade bude bitno, ali je film dobar ili nije, mislim, tako da, ovaj... Ali dobro, sad nešto ne očekujem nikad neko zvanično prikazivanje u Hrvatskoj, sem ono koje će se desiti u okviru Srpske pravoslavne crkve i tako, ono, neki pojedinačni, ono, Srpske gimnazije u Zagrebu i ono, te smo isto sad bili. Ali to je tako i to moramo da prihvatimo. Nismo, ajde, ni beogradski bioskopi se nisu otvorili za idu i ovaj, setite se samo kako da. Je bilo sa filmom Anđeline Jolie, ovaj, Zemlja Balkana, krvi i meda, gde je ono na premijeri bilo 6 ljudi i ovaj, 50 obezbeđenja su očekivali neki haos. To su neke... Teme koje su da. Prilično... Pa takve su, ali ovaj, ja uvek imam teoriju da ako nečem ne govorite, gurate po tepih, bilo s koje strane, onda sa, ono, masa samo raste, jednog trenutka to će da pofone, više neće imati da. Gde nego u novih 50 godina nekog kruga, tako da. A zanimljivo je, recimo, u prilično sličnom vremenskom intervalu i Aida je... Aida Quo Vadis, ovaj film je u pitanju, Dara iz Jasenovca i Dijanu Budisavljević, koju smo gledali isto prvo na RTS-u. Da, prvog, da, da, prve, ali ne, Dijana godinu dana ranije je izašla tako. Da, ali to je nekako... Da, a to je dobro, to su da. Dobre stvari, sad se nadamo i sljedećim projektima, jer samo tako nešto možeš, ovaj, jer naravno sad ovo je glupo reći, reč trend, ali ne mogu bolje da se setim. Postoje neke teme kao što recimo sad, evo, u serijama trend je krimića, neće on trajati večno, prosto ono kao jednog trenutka će reći... Policajci! Da, kao dosta, kriminalci dosta, da. Ali isto pre 5 godina da je meni neko, nama su svi smejali se što radimo u bici, rekli da smo ludi, mislim, pa evo sad nam ulazimo u snimanje 6. sezone, ali kažem, neće ni to, tako, postoje neki trendovi koji se... Neki talas koji kao... Talas umetnički da. Koji dođe i traje neko vreme i prosto onda kao prođe, mislim, to je jednostavno tako i to se ono kao što smo vreme
kad se ovaj obeležavanje Prvog svetskog rata, pa ste imali nekoliko ono zanimljivih projekata i Kralja Petra i Zaspanku i film Panta Draškić i gomilu ovaj raznih serija o đacima u ratu i nekim ovaj reportažama o Velikom ratu na RTS-u, to je, ajde kažemo, bilo inspirisano jubilejom. Sad je pitanje šta će biti sledeće, jer naravno ova korona je malo ovaj promijenila i svetsku kinematografiju, da. Ovaj, tako da nije, ne dolaze više tako utjecaj, nisu prepleteni jedni na druge. Da, ja bih sačekala sljedeću godinu da je ono, da prođu festivali, da vidimo šta ono, da li postoji opet nešto univerzalno kod čega se svi uhvatimo, pa onda ovaj, to pa, prođe. Htjela sam da kažem, čini mi se da što se tiče te neke istorijske građe, možda je ovo jedina, ovaj, jedini scenarij, je li tako, da se baš bavila istorijskim, ovaj, da li ti inače to zanimljivo kao... Pa izde, ja to dosta radim, da. Ja ovaj, pogotovo još, mislim, na televiziji radim više od 20 godina i najvažniji meni projekat je bio baš neki koji imao kao i u životu, da, za poradljeni umovi Srbije, tu ste stvarno imali ljude o kojima ne znate ništa, koji su skrajnuti iz ovog i onog razloga, najčešće ideološkog, i onda istraga, arhivi, bakrači, biblioteke, traži porodicu, traži potomke, rođake, da bi napisao što istinitije možeš nešto o njima. Uradili smo ga u jednom sjajnom žanru, igrano dokumentarno. To je fantastična kombinacija kad se... Da, jer ne, to i ne može drugačije, jer opet ne znate mnogo, a imate neke dokumente, pa onda kad već imate dokumente, što da ih ne pokažete kao takve, tako da ja od tada ono, sjajno sarađujem sa svim arhivama, prosto naučila sam i da tražim, treba i to znati. Meni je recimo zanimljivo, ovaj, Nataša je inače završila političke nauke. I drama, da. Dva, ovaj. I nakon toga i dramaturgiju. I to je jedan interesantan spoj, praktično mi smo, da kažem, svedoci, ima dosta pisaca ili autora i na televiziji i ovako u filmu, u kinematografiji, koji neguju određene žanroje, recimo kod nas je ipak komedija dominantna po tradiciji, još od Nušića, Steri i tako dalje. Ali ovaj, ta kombinacija verovatno tvog nekog inicijalnog interesovanja... Ma nije, o meni se uopšte radilo inicijalnom interesovanju, nego što moja porodica, krajnje lički, ekonomski nastrojena je rekla šta je ta dramaturgija. Šta ćemo? Tako. Aha. I nije, to je bio i ajde kao onda gledaš šta ti ide u gimnaziji, idu ti ono kao istorija, prosto to nešto što, kao šta ćeš sa književnošću, prosto usmerete, nemaš ti sad da, tu da, mnogo prava da, izbora. I onda ovaj, na kraju sam ovo, ja volim i bila sam jedan od studenata generacije, što isto beskrajno zanimljivo. Ne čudi, da. Ovaj, ali mi je bilo divno jer je dosta širok fakultet sa raznim predmetima iz raznih oblasti, i prava, i ekonomije, i filozofije, naravno svega medijskog, diplomatije. I ovaj, još što ja kažem, ono, bar znam danas ne pogrešivo da jedem i puževa i bakraža, jer kao to su sitnice koje život da, znači, tako da dao je neko dobro opšte obrazovanje. To ovaj, sam htjela da kažem, to se ipak da, može, da kažemo, i osjetiti i naslutiti, da prosto postoje neki slojevi i u tvojim nekim interesovanjima. To da, meni je dao baš ono da, nešto što ne bi me ovaj, zanimalo, počeo ono, tu sam dokroz na ono neko što ja kažem, ono, od religije samo, pa kao tako uđeš u neke sfere koje prosto otkrijete taj fakultet i mislim da je on sjajan, jer opet na FDU učiš zanat, učiš istoriju filma, da, pozorišta, teoriju filma, ali da, tehničke primenjene muzike, ali naravno najkorisniji predmet, ono to dan danas, ovaj, uvek kažem, profesor Medenica, istorija svetskog pozorišta iz drame, tako da, ali ono, svako po svome, ali da, uvek bi se ono što bi se reklo ovaj, vratila nekom takom i mislim da dramaturg generalno, čak i reditelji, treba možda da studiraju prvo jedno da, ili bar godinu, čini dve. Čini mi se da u Australiji postoji tako pravilo, da ljudi uvek u stvari završe neki... Ili ne moraju da završe, ali bar dve godine da radiš nešto drugo, ne, prosto ono da, da dođeš... Da, životno iskustvo, da dođeš zreliji, sigurniji, da si nešto, naravno, baviš se s onim što te zanima, ko što sam se ja bavila svo vrijeme dok se nisam upisala posle druge godine, išla sam i u filmsku školu, čak me tu i režija malo mamila, onako, ne znajući, mislim, prosto morate da se usmerite u jednom trenutku, ali sve treba probati, što je čovjek zreli, posle mu bude lakše. Da. Ja bih te sad pitala, možda je rano, ali pošto znamo da ćeš raditi taj scenariju za Oluju, odnosno film posvećen Oluji, i sad da li će to isto biti ovako neka personalizowana priča, kao neka personifikacija kroz određeni lik, ili će isto, da kažem, ponuditi neku širu sliku te situacije koja je ipak pa, naša biće, bliža istorija. To sam baš pričala sa kolegama koje rade trenutno na tom projektu Oluja, ovaj, to će biti film koji bi trebalo, ako se bude ok, završen za koji dan, da izađe možda do kraja godine i serija. Ovaj, oni rade jednostavno ono sve što se dešavalo nakon Oluje, ali s obzirom da sam ja provela lično rat u Krajini tamo i znači znam to i znam, ja ću u njega staviti neke stvari istinite za koje sam ja znala da su se desile, znači videla ih lično, mislim, nemamo tu ovaj šta.
Evo, skoro kad je umro Zoran Stanković, podsjetio me na jedan stravični događaj kad smo mi prvi put čuli i videli tog čoveka, kada su ubijeni svi Srbi iz Gospića 1991. godine, doveženi zapaljeni, čovek je došao na ekshumaciju, tako da, i nikad niko za to nije odgovarao. Tako da tu postoji neki niz stvari koje su realne, ali takođe, naravno, pošto sam ja povezana sa svim ljudima, kao koji su tamo, govorim o gomili nekih i udruženja koja to sve neguju, postoji tu još jedan niz priča koje bih htela da uvrstim za koje sam čula, ali to zahteva recimo neko vreme, ja ga nemam u naredne dve godine, a treba mi jedna i godinu priprema, ali tačno znam šta želim time da napravim, ako sve bude u redu, ako to sve, naravno, ako budemo prvo živi i zdravi, 2024. da se uđe u snimanje, ali kažem, bit će i ti mnogo dana pre Oluje, a koji su užasno bitni da bi se Oluje razumela. Da. Dobro, hvala ti. Evo, prošli put smo imali onako isto razigran razgovor, pa smo zaboravili da pitamo publiku da li želi nešto da pita naše gosta. A evo sad ipak imamo malo vremena, pa ako neko da želi Natašu da pita nešto u vezi sa filmom, pretpostavljam da je prosto i tema i sve ostalo na jednom, da kažem, interesantnom nivou. Meni u stvari najzanimljivije je to što pripada što je nekoj ipak mlađoj generaciji. Manje kada pala na tom, ili je? Pa jeste, i prosto nije možda dokumentovano, prosto su to neke teme koje nisu uopšte problematizovane dugi niz godina, ali, evo, kažem, i po mom nekom mišljenju, roman čak može i mnogo vitalniji da se pokaže, odnosno ima prolaz i do lektira, do škola, jednostavno taj odnos prema romanu neće, da kažem, iščeznuti, očigledno da je sve intenzivniji i dobili smo i taj podatak da u, na primjer, najvećoj izdavačkoj kući kod nas ubedljivo su najprodavaniji romani, uprkos, da kažemo, i nemanju dovoljnog vremena i ljudi su prekupirani sa ovim sopstvenim životom, ali prosto meni se čak čini da i ako dođe do nekog zapećka da film možda i ne bude tako gledan u nekoj budućnosti, čini mi se da je ovaj roman čitljiv i da može mnogo vitalniji da... Pa vidjet ćemo to su kroz godine. Da, zaboravili smo da kažemo, mi imamo seriju koja će krenuti iduće godine. U seriji ima mnogo materijala koji nije stao u filme, ono što ste dobro primetili, film smo više koncipirali po devojčici, prosto to kad složiš ono sve što si snimio, onda vidiš da moraš da se odlučiš za jednog nosioca i to zato je u romanu, to ne prošireno, to prosto je bilo tako. Mene je strašno taj logor drugi zanimao, upravo zbog te drame Nebeski odred, koja je na mene kao mladog studenta dramaturgije strahovito uticala prosto i okrenula toj nekoj vrsti literature. A jednostavno to u filmu kad složite, onda imate deo ovoga, deo onoga i to ne funkcioniše. Montaža je prosto posebna umetnost i kao tako, ali u seriji ćemo staviti sve te delove koji su isto dragoceni, bitni da se razumeju neke stvari, vidjet ćemo mnogo prošireniju sliku samih zarobljenika. Tako da, to će i onda smo se odlučili da za kraj upravo nekako i zbog svega toga vezano za Jelenu, da dosnimimo njihov susret koji će se desiti 50 godina kasnije, ali to je više igraće Mirjana Karanović nju, a Ljubomir Bandović igrati njega i susret se dešava u oči rata. I to je ta slava života u stvari. Da, i to je isto, ali istovremeno namerno ostavljeni simbolizam da 50 godina kasnije dolazimo do istoga sa pitanjem zašto, tako da eto, to je to nije, to je snimanje trebalo da se desi sada zbog korone, a smo to odložili za sledeći mesec, to se radi 3-4 snimajuće dana, to je jedna noć jednog razgovora, ono što bi se rekao, krležena, ta pijena noć, ali nije bila pijena, ali je bila pijena u vazduhu da neki od dvoje ljudi odjednom moraju da odluče šta će sa svojim životima dalje, mislim, tako da to je to, tako da mislim će i serija isto. Naravno, seriju znamo, serija će ići na RTS-u i znamo koje su to gledanosti, ali mislim da će pomoći ljudima da još više saznaju o samim tim. Naravno. Jer mnogo su prošireni i likovi ovih samih ustaških zločinaca, prosto vidimo ih još u nekim dimenzijama koje su odvratne i surove, mislim, ako što su oni bili. Pa da, to roman dozvoljava u stvari, a što kažeš, serija verovatno onda još... Ne, u seriji prosto postoji snimljeno, nego jednostavno u film kad smo ga iskoncipirali, shvatili smo da ipak glavni nosilac ona i da po njoj treba da se stavi.
i ono jedno divno dete koje je potpuno nesvesno šta je ovo njoj promenilo u životu, tako da, ali je nastavila sve po starom, vratila se u svoje ovaj malo selo Seraflije kraj Kozarske Dubice, svaki dan ide 3 km ono kao do autobusa, pa onda autobusom u školu. I ovaj, dalje želi da se bavi glumom, ali pošto je tek 9. razred, ovaj, jer kod njih je osnovna škola 9 godina, nadam se da će proći ta ideja bez obzira na sve, mada je talent, mislim, tu nema šta. Da. Eto, ako želi neko da ovako pita našu sagovornicu... O suštini ili, života, može i to. O suštini života, ali i u svakom slučaju, ako postoji eto, neka, neko zapažanje ili neka replika, izvolite. Sve. Evo ja ću, to se drugi ne ja. Zašto je trebalo toliko vremena da bi ova tema bila 2021. godine aktualna? Pa nije sad toga godina, ovaj, mi smo po tih kasta... Šta je to, zbog čega se ova tema, očito, i to me nije bilo neće razuveriti drugačije, gurala... Jeste, ne, to je činjenično. Pa imali ste s jedne strane, naravno, nekome nije odgovaralo, ni da se zna, dan danas istoričari nisu dogovorili, zato mi nismo želeli da ulazimo u tu vrstu polemike koliko je tačno žrtava bilo, mislim, ono, jer je to ono kao nemoguće, ali nije bilo, recimo, komunističke vlasti nisu imale neko interesovanje, razni su to pokušavali, mislim, Tika Stanić konkretno sa ovom pričom je o Jeleni se bavi, ono, pokušavao je 15 godina, pa ništa nije uspevao, tako da... ono, nema odgovora, a onda mislim kad u vreme kada je došlo, ajmo da kažemo ovde do nekog buđenja nacionalne svesti, sad govorimo ono početkom 90-ih i kada je interesovanje bilo na vrhuncu, ono, sad to znam konkretno i za neke ljude i za neke projekte koji su ono došli na realizaciju, dobijete sankcije, dobijete rat i ono kao kad više nikom ništa nije do umetnosti, tako da nakon svih ovih reakcija ovaj, da se desilo ranije, ko zna šta bi bilo ranije, tako mislim to sad mogu s pravom da govorim, ali to je tako, a da je gurano jeste, ja to mislim, ono da tu nema nikakve dileme. Blagi ste u... Diplomat. Diplomat. Ja, da je mene neko to pitao, ja bih bio znatno oštri, ali... Ha, diplomata, ali ovo... A to ga pitamo, slobodno recite. Ne, ja ne znam. Da. Diplomata, školovani, tako. Da. Ne mogu da mi ospore. Još neko nešto? Eto, ako nema više pitanja, svakako vam hvala. Mi smo otvorene još uvek ovaj, za nove ideje i možda nove susrete. To slobodno, naravno. A svakom slučaju veliko je zadovoljstvo da eto, imamo priliku u Parobrodu da pričamo i o ovakvim delima, a i o ovakvim temama. I eto, 1. novembra je sledeći susret, imaćemo nove goste. Dodim, a svi ste naravno pozvani da, da ponovo dođete. Da. Evo, da. Juh.